Kaže, i da li je istina da se odrekao Hrvatske? Ne, nikad se neće odreći Hrvatske. Ja sam otišao iz Hrvatske zato što je previše volim. Pa ja sam bio u ratu sam bio za Hrvatsku. Me razumiješ? Da. Ljudi možda taj dio ne znaju, ja sam otišao brani Hrvatsku, jer ja sam, bez obzira ko je tu pravo krivo, nemojte ne sve krivo shvatiti. Znači, bila je rat, moja domovina je bila u ratu, moja dužnost je bila ići u taj rat. Predajte se četnici! Da sam svoj doprinos. Znači, osjetio sam i adrenalin i šta je kada se puca po meni, ja sam to sve osjetio. Mene snajperi zgađao oko Knina tamo. Pucajte u mene, a ne u Hrvatsku! Meni se rat, nemojte me sad krivo shvatiti, meni se u jednu ruku i sviđa, zato što vidiš ko je kukavica, ko je hrabar. Ako ne znaš šta je bilo, ne znaš šta je bilo. A, koliko?